22.000 verglača. Eto, ljudi moji, stigli smo i do 22.000 subscribera. Hvala puno na ogromnoj podršci koju nam pružate. Stvarno znači ekstra ste verglačka armija, samo ga verglajte. Evo ako, ja sam malo vas, pa nisam slagao, tako reći, jednostavno vam nisam ispričao celu priču. Onda u onom klipu ko se seća kupovina skutera pre 10 godina. Kao što ste videli u naslovu ovog klipa, znači, ispričat ću vam koja je zapravo tajna iza ovog broja 22, pošto dosta vas je pitalo šta ti znači to 22 na skuteru. Čak je i neko napisao poruku na Instagramu kada sam objavio story da li da snimam specijal za 22.000, odnosno za 22k subscribera, odnosno preglača. Pitao sam vas da li neko može da pretpostavi šta će biti u specijalu i samo jedan, to jest vas dvoje ili dvojica, nisam siguran, to jest dvojica, da, je rekao da će biti nešto u vezi ovog broja 22, pošto mi je baterija bila na 22% i naravno 22k verglača. Evo ako, znači tad u tom klipu kupovina skutera pre 10 godina, ja sam u suštini vama ispričao hashtag sreća bata. Bio ti ja neki sedmi razred tamo i napržio se ja na skutere, brate. Smarao sve žive, jao skuter, znači visio sam po radnjama gde se prodaju, znači smarao one prodavce sve žive, brate, ovde po Kruševcu što postoje, znači. I upišem ti ja srednju školu i steknu se uslovi da se kupi skuter. I sad budžet je bio nekih 1000 evra, a inače samo bih da napomenem da je... A zapravo bilo je ovako. Ja sam bio sedmi i osmi razred i znači smarao sam sve žive za skuter, mnogo mi se sviđao skuter kao prevozno sredstvo, to mi je bilo ono, znači životna želja i san, što bi se reklo. I meni moji nisu imali da kupe skuter i moj deda sa očeve strane kaže o meni, ništa Pićo, upiši ti srednju školu i kad budeš upisao, znači kao poklon za upis, ti od dede dobiješ skuter. Znači, ljudi moji, to ja vama tu sreću ne mogu da pišem. Znači, to je bilo ono, bukvalno show živi. Ja sam išao posle kod njega svaki dan, učili smo testove, PSP, znači, stvarno dosta, znači, što se toga tiče mi je pomogao. I volao sam da slušam njegove priče, pošto je on inače vozio kamion svoje vremeno, pa je onda posle vozio službeni auto za firmu i dosta toga se nagledao u saobraćaju i dosta toga je doživio u saobraćaju i te neke njegove priče su mi bukvalno stale urezane u pamćenje i nikad neću da ih zaboravim, znači bukvalno to je nešto što ne možete da naučite. Znači, to je nešto što vam ostaje. Dakle, upišem ja srednju školu, većina vas zna da sam upisao srednju muzičku i pošto je škola kao škola dosta specifična, nama je prijemni dosta ranije od, neću da vređam, ali od ovog običnog prijemnog, od prijemnih za ostale škole. Meni tad prijemni bio trećeg ili četvrtog, to jest u dva dana, treći i četvrti, a ovaj regularni prijem je bio 15. i 16. Tako da... Crče baterija na GoPro. Gde sam stao? Znači, ovaj drugi prijemni, regularni je bio dosta kasnije, ja sam ceo upis i prijemni završio mnogo pre nego što se ovaj regularni prijemni desio, ali dobro, to sad nije toliko bitno za ovu celu priču. Ono što sam teo da kažem je da sam ja tada u tom momentu imao skuter i da mi je bio smor zato što su svi ostali bili u hajpu oko svog prijemnog ispita i bukvalno nisam imao sa kim da se družim, da se vozim, tako da sam se vozio sam. Jebe ga. Takva je bila situacija. Dakle, koja je tajna iza broja 22? Zapravo, moj deda koji mi je kupio skuter je iste godine i umro.
Bukvalno na prvi dan kada sam ja krenuo u školu, to je bilo 3. septembra, pošto je tad padao ponedeljak, i pošto je moj deda rođen 22. u oktobru, i pošto mi je ovaj skuter jako lepo uspomena na njega, ja sam odlučio kada sam prvi put farbao skuter da stavim broj 22 u neki eto znak sećanja i kao lepa uspomena na njega. Tako da, to je zapravo cela tajna koja se krije iza tog broja. I svaki put kad pogledam taj broj, uvek se setim tih nekih priča koje mi je dada pričao kada smo sedeli zajedno i šta se sve njemu dešavalo u saobraćaju i ovamo i onamo i šta je on sve proživeo. On inače nije bio za motore i večito mi je pričao, ma šta će ti to, fičko, to kaže vetar ti zubija, beži dalje, kaže od toga, to ti ne treba u životu. Ali ipak mi je kupio skuter, tako da... Dosta vas me je pitalo da prodam skuter i preporučivalo mi je kao, ej, prodaj to govno, kao šta voziš to govno. Dobro, vi niste ni krivi, vi niste ni znali ni pozadinu iza svega toga, tako da ne mogu da vas okrivljujem, niti bilo šta, ali ja ovo govno, znači, ne da neću da prodam, nego ni u ludilu, znači. Znači, nema tih para na svetu da mi neko ponudi, ja ga ne bih prodao. Znači, eto, jednostavno, neke stvari nemaju cenu. I zato ja njega ovako i sređujem i održavam i čistim i lickam i pickam samo zato što je neko ko ne voli motore video da neko drugi voli i omogućio mu je da neguje tu ljubav prema dva točka i eto, to je neki razlog i da nije mog dede i da nije njega i vi ne biste gledali Fucking Riders u ovakvom nekom izdanju i možda čak Fucking Riders ne bi ni postojao. Tako da, eto, znači, za sve što vidite na ovom kanalu, što se mog skutera tiče, možete da se zahvalite mom dedi Slobu. Tako da, verglači, nadam se da sam vam malo približio i da sam uspeo da vam približim ono što ja osjećam prema ovom skuteru. Znači, emotivno sam vezan, pogotovo zato što je to poklon i zato što mi je to jako lepo uspomena na mog dedu. I nadam se da ćete iz ovog klipa da shvatite da cenite prave vrednosti i stvari koje je neko učinio za vas. Ne moraju one biti toliko velike, znači, jednostavno potrebno je da cenite prave vrednosti i da ih negujete. Jer na kraju dana nije bitno koliko kubika motor ima, već koliko kubika je vaše srce ovde za motor. Tako da, vrglači, to je to. Nisam hteo ništa specijalno da klip bude dugačak, eto, jednostavno hteo sam da ispričam tajnu iza broja 22. Nadam se da je doprlo do vas ono što sam hteo da kažem i da ćete uspeti da izvučete neku moralnu poruku iz ovog klipa. Staviću neke slike i klipove ako budem uspeo da nađem sa starim skuterom, odnosno sa starom dok je bio još fabrički, nakon svega ovoga i to je to, verglače, vidimo se. Uživajte u svom skuteru i pazite se.